Dragi prijatelji, veliki pozdrav. Ja zaista za ovu godinu koliko dana koliko sam na internetu i na YouTube-u, ja knjigu mogu da napišem. I zaista jedno najčudnije pitanje koje sam dobila je na Facebooku od jedne žene. Ja ne mogu da vam opišem, ja samo hoću da objasnim zašto odgovaram u stvari na to pitanje. Jedna žena me je pitala iz Crne Gore, kaže da ima problema u porodici sa suprugom, sa njegovom celom porodicom, da je tuku svakog dana i tako dalje i smatra da je tu učinjena crna magija, pa me je pitala da je pomognem i da kako da otkloni crnu magiju. Ja sam zaista se zaprepastila i kada sam pročitala ovo što pitanje, mislim, ona kaže, čula sam za tebe da ti svima pomažeš, pa eto, molim te da pomogneš i meni. Ja nikada u životu nisam rekla da pomažem i ne znam ništa o tome. Mislim, ovde na zapadu o tome niko i ne priča. Ali i dok sam bila u Srbiji isto se nisam takvim stvarima bavila, niti ja pojma nemam ništa o tome. Ne znam da li to uopšte postoji, mislim da ne, iskreno. Ali ona žena je pogrešno obaveštena, znači ima svoj problem, ima problem u porodici, tu koje i maltretiraju i kaže sve krvavo suprug i tako dalje i ona smatra da je to, verovatno je ona beznadežna, pa je čula da ja eto pomažem svima pa smatra i njoj da mogu da pomogne. Kako se otklanja crna magija i da li ona postoji, ja to ne znam i nažalost ne bavim se time i pojma nemam, iskreno. Tako da mi je žao nje, žao mi je da joj se to dešava. Mislim, žao mi je da ta mlada žena koja ima 27 godina, mislim da je tako rekla, ima dvoje dece male, da ima takvih problema, ali mislim, stvarno, ja nisam u mogućnosti da joj pomognem, niti znam da li je to postoji, da li je moguće da crna magija postoji, da li je njoj potrebna pomoć ili kako. U principu, volela bih da se obrati, ne znam kome, nekom porodici svojoj i tako dalje, sa nekim da popriča. Eto, toliko. Tako da ja hoću da pomognem, ali nisam sve moguća, nešto što ja mogu jednostavno. Hoću. Sve najljepše i puno pozdrav svima.